Obožavam da poletim prema onu kuću tamo. Pronađeni. Šta, ti si potpomogao još odmah kad si ušao gore desno? Izašli su pa ja sam ih, video, nego na šta, ne mogu da ih sad teram ja. A ja šta, imamo barem jedan batače. Da sam imao bar neku dimnu bombu pa da bacim da naš... E, tad ih daš bi. Ali sam mahnuo njima. Da. Bitno, zadatak je izvršen.